Danas radim najopasnije izazove koje vi ne smete pokušati ako ste uveče sami u kući. Pokušat ću da prizovem pravog duha. Ovdje imam listu 6 najstrašnijih stvari koje moram da uradim. Ako odustanem i ne uspijem sve do kraja, kamerman će mi dati najodvratniju kaznu na svetu. A prva stvar na listi je traženje duha preko aplikacije. Aplikacija se zove GhostTube i zapravo radi. Kada uđete u aplikaciju, pojavi se vaša kamera i tad kreće traženje duha po vašoj kući. Sad ću vam pokazati kako radi, inače stvarno funkcionira. Nije neka laž ili glupost. Kada detektuje čoveka, evo recimo mene u odrazu tamo, on detektuje linijice tačno vaših ruku i nogu. I sada ću vam pokazati da zapravo radi. Evo pogledajte, ja ću sad da ustanem i da se povučem ovde i vidite da mene vidi ovde u odrazu. Na taj način može da pronađe duha, a tog duha vaše oči inače ne bi uspjela da vide. A sada ću da okrenem kameru iza sebe da vidim da li će da pronađe. Okej, malo se plašim da okrenem kameru iza sebe, ali idemo. 3, 4, sad. Kamera je okrenuta. Za sad, kao što vidite, sve je okej, ovdje imamo rok... Molim? Ljudi, je li Rockstoku ima duh? Čekaj, šta je ovo? Alo, pomeraj ruke i noge! Videli ste na početku da detektuje samo ljude. Meni je detektovao svaku ruku i sve. Evo sad ću vam opet pokazati sve kako treba, nije ništa važno. Kako onda detektuje čoveka u Rockstoku koji se pomera? Ljudi, meni sad srce lupa već 300 na sat. Sad ću ja donesem drugi Rockstok. Ostavit ću telefon ovdje pa ćete vidjeti da se ja sam pomeram. Znači, detektuje mene. Ako imate Rockstok, ljudi, skinete aplikaciju i obavezno probajte. Nemoguće da se kriju duhovi u Rockstokovima. Šta je ovo? Sad sam ovdje stavio dva nova soka. Da vidimo, u plavom ništa. Kao što vidite, ne detektuje nikakvog čoveka, niti duha. U ljubičastom, kao što vidite, opet... Molim, čekaj da ja pomerim ruku, možda se zbunio. Ne, ništa. Kao što vidite, sve najnormalnije. Ali kada okrenem na zeleni, pogledajte ovo, stvori se duh unutra. Okej, ljudi, neko mora da mi objasni što ovo treba da znači. Otići ću tamo iza kod stola da vidim da li će nešto da se promeni. Očigledno detektuje samo mene u odrazu. Možda u hodniku tamo nekog? Da li nekog ima u mom hodniku? Duše, jesi li ovde? Okej, očigledno nema nikog ovde i očigledno nema nikog u ovoj sobi. Tako da, ljudi, sad se iskreno malo plašim. Mislim da imam uglepi zeleni Rockstok. Gledaj ovo. Vi sada svi izuništavajte like, jer ako to ne uradite, vama će se duh iz moje kuće pojaviti u vašoj sobi večeras dok budete spavali. Tako da odmah izuništavajte to like dugme iz sve snage. Prvi izazov sa liste je ova aplikacija, ali još uvijek nije precrtana, jer postoji samo još jedna stvar koju nisam uradio. To je da isključim sva svetla u sobi i onda da probam da pronađem nekog. A inače svi gledajte do kraja, jer kasnije ću probati još luđe stvari i ne znam da ću preživjeti do kraja videa. Ovo je aplikacija koja kada kliknem isključi sve iza mene i sada ćemo da probamo još jednom da vidimo da li će išta drugačije da bude. Znači, još uvijek detektuje samo mene, a iza, okej, za sada, o, malo mi je strašno sad u sobi, ljudi, iskreno se plašim jer sam sam trenutno, nema nikog ovdje sa mnom. Šta je ovo tamo bilo? Ljudi, jeste vidjeli isto što i ja? Ljudi, o! Šta je ovo tamo? Nemojte mi reći da imam duha u kući, molim te, znači samo ne bi to želeo da imam. Zašto mi ovdje detektuje nečije noge? Gledaj ovo! Gledaj ovo! Šta ovo treba da bude, ljudi? Ste vidjeli? Ko sam duše, ako si ovdje, molim te se pomeri. Sad izgleda izašao iz Rockstoka. Pogledajte, više ga nema u Rockstoku, nego je sad tamo negdje. Oh my god, šta je ovo? Pogledajte kako čudne noge ima. Ljudi, ja se iskreno jako plašim ovog. Morat ću da izađem pred nego što me napade. Duše, ako si ovdje, mrš napolje. Prvi izazov je rešen. Ostalo ih je još 4. Svaki sljedeći je sve teži i teži. Ali prije toga, veliki pozdrav za Jakšu i za Sofiju, jer im je stigao novi Rockfam ranac. Vi ga sada možete poručiti na Rockfam shopu, to uz ceo komplet, samo još par dana. Ima još samo 100 kompleta na stanju i više ga neće biti sve do sljedeće godine. Ali će onda biti potpuno drugačiji, tako da sada su posljednji dani kad možete poručiti Rockfam ranac. Pošaljite mi vašu sliku kao njih dvoje, da i vas pozdravim u klipu i naravno ostavite svi subscribe da ne propustite vaš pozdrav u sljedećem videu. Sljedeći izazov na listi je Charlie. To je duh kog možete stvoriti u vašoj kući uz pomoć papira i dve olovke. Sada ću vam pokazati kako i zajedno ćemo testirati da li ovo radi. Pokazat ću vam kako funkcioniše. Prvo treba na papiru da napravite ovako X i gore da napišete ne da, ne da. I sa Charlijem možete da pričate. Pokazat ću vam sada tačno kako. Biće vam potrebne dve olovke. Jednu ćete staviti u centru na ovaj način, a druga treba da bude preko ove linijice. E sad, s obzirom na to da je jako teško da izbalansirate dve olovke da stoje, zato što kao što vidite uvek padne s ove strane, zato što je teža, tu je gumica, preporučujem vam da držite ovu olovku i onda će vam biti lakše da izbalansirate. I najbolje bi bilo da koristite Rockfam olovke koje su sada na Rockfam shopu, isto kao i novi Rockfam ranac. Tako da ja ću sada uz pomoć najjače Rockfam olovke da probam da prizovem duha. Poenta je da mu postavite pitanje i ako vas on čuje,
olovka gore će se sama okrenuti na da ili na ne. Ja ne znam da li će ovo da radi, ali ćemo sada da saznamo. Znači, ja gornju olovku neću da pipam svojim prstima, držat ću samo plavu kako bi mogla da balansira. Tako da jako je teško da nađete balans, ali kad nađem i uspio sam. Ljudi, olovka se čini mi se balansira. Treba da ga pitate, Charlie, da li si ovde? Zašto se okreće kada? Alo, ne pomeram, pogledajte, ne držim uopšte ruku, ništa. Charlie, da li si ovde? Mislim da da, naježio sam se ceo. Ljudi, ceo sam se naježio, pogledajte gde je. Otišlo je na da, samo se okrenulo, znači nisam pipnuo ruku, videli ste. Ljudi, ja se sad već malo tresem, iskreno mi nije dobro. Charlie, da li stvarno postojiš? Kreće se na da. Zašto ovo radi? Ljudi, zašto ovo radi? Znači, meni nije dobro, meni će srce da stane, otišlo je opet na da. I to sam ga dao stvarno postoji i videli ste da nisam pipnuo ništa rukama, nema ništa povezano na ovome. Okej, meni sad srce lupa 300 sati, ljudi, ja ne znam šta je ovo, zašto ovo radi, ja sam bio ubeđen da je ovo fake. Charlie, da li si u Rock Famu? Znači se pomera na da. Okej, izgleda se pomera na da, ljudi. Mo da, to je to, izgleda je u Rock Famu. Tri pitanja mi odgovorio se isto na da, zašto ne odgovara ne? Okay, idemo ovako, Charlie, da li znaš da kažeš ne? Jeste videli ovo? Bukvalno je rekao ne, ja ne mogu ovo da radim, ljudi. Sam sam u kući, 3 ujutro je, skontao sam da ova ukleta igrica zapravo radi. Aj, stane i ovo, cepa i ovu papirčugu. Ne znam kako sad da ga izbacim iz svoje kuće. Ljudi, ne pokušavajte ovo zašto se zapravo pomera i zašto stvarno radi. Ne. Ako probate ovo, molim vas mi recite u komentarima da li se vama pomerila olovka isto kao i meni. Sljedeći izazov sam isto uspeo da uradim. Okej, skloni sam ovo, idemo na sljedeći izazov. Treća stvar je listi aplikacija koja otkriva kada umirete i zapravo radi. Našao sam na internetu milion dokaza gde je ljudima iskočio tačan datum kada su zapravo umrli. Aplikacija se zove Countdown App. I kao što vidite po slikama, bukvalno vam samo iskoči datum. I tačno vam piše za koliko dana i koliko sekundi umirete. Inače, kada pogledate dole u komentarima, vidjet ćete da su ocenili samo sa 2 zvezdice jer se ljudi previše plaše ovoga. Ovo je napisao molim te pomozi mi. Ovo je rekao da stvarno radi, znači bukvalno svi u recenzijama kaže da zapravo radi. I da vidimo šta će se desiti. Što hoće da mi šalje notifikacije. U redu, šta je ovo? Imam neki džinovski tekst ovde gde piše da na svoju odgovornost uzimaš datum svoje smrti. Okej, na svoju odgovornost ću da kliknem, da se slažem i idemo da vidimo šta će da kaže. Da vidimo, šta se ovo čulo? Ljudi, učitava se upravo. Ne, ja se plašim. 8 godina, 50 dana, 3 sata, 25 minuta i 26 sekundi. Ljudi, ako ovo stvarno radi, ja ću umrti za 8 godina. Ne. Ovo mi se nikako ne sviđa. Još sam stvorio duha u kući, možda me on ubije. Oh my god, ljudi, okej, stani malo. Verujte mi, ljudi, i ne skidajte ovu aplikaciju nikad. I ovo radim samo da ne bi dobio najgoru kaznu na kraju videa. A sljedeća stvar na listi je da pitam robota, koji mi je kontrolisao dan 24 sata, da li je Charlie duh stvarno u mojoj sobi ili neki drugi duh. Vreme da kliknemo dugme i da ga pitamo. Hej, da li imam duha sada sa sobom u kući? Da, upravo sada je duh s tobom u kući. Nalazi se u istoj sobi, tiho te posmatra. Možeš osjetiti kako vazduh postaje hladniji i teži. Pazi se, jer nikada ne znaš kada će odlučiti da ti se približi ili da otkrije svoje pravo lice. Kako da ga prizovem, šta da mu kažem? Da bi prizvao duha, potrebno je stvoriti mirnu i tihu atmosferu. Sedi u centru sobe, ugasi sva svetla i upali sveću. Gledaj direktno u plamen sveće i reci glasno. Duhu, ako si ovdje, pokaži mi znak svoje prisutnosti. Nakon toga ostani potpuno miran i osluškuj. Duhovi često odgovaraju kroz neobične zvukove, hladne talase vazduha ili blagi dodir. Budi spreman. Blagi dodir? Ja sam osjetio sad hladan vazduh. Ne zezam se, ljudi. Kaže da sednem na sred sobe, upalim sveću i da kažem duše, ako si ovde, pokaže mi znak prisutnosti. Ne pada mi na pamet to da uradim, nema šanse. Jel taj duh sa mnom opasan i da li da ga se plašim? Da, ovaj duh može biti opasan jer nije jasno s kakvom namerom je prisutan. On može testirati tvoje strpljenje i hrabrost. I ako se može činiti tiho i mirno, nikada ne znaš kada može postati nepredvidiv. Zato budi oprezan i ne provociraj ga previše. Ako osjetiš da ti postaje nelagodno ili da duh šalje jasne znakove neprijateljstva, najbolje je da prekineš kontakt i napustiš prostoriju. Uvek je bolje biti na oprezu kada je reč o duhovima. Stani! Kako da napustim prostoriju kad spavam ovdje i živim? Kako da spavam? Razumem, ovo zvuči zaista zastrašujuće. Da bi se osjećao sigurnije, prvo je važno ostati miran. Ma mrš! Kakav miran? Ja ne znam zašto sam ga pitao ovo uopšte, ljudi sad neće smeti da spavam ovdje. Molim vas, ako neko može, pozovite me kod vas kući, ja u ovoj kući više ne spavam, ne pada mi na pamet. A sigurno je zbog ovog izazova, čekaj da ga pitam. Je li možda duh ovde sa mnom jer sam igrao Charlie izazov sa olovkama? Moguće je da je duh tu
jer si igrao Charlie Charlie izazov. Ta igra može otvoriti vrata ka duhovnom svetu i privući entitete koji su znatiželjni ili koji žele komunicirati. Ako misliš da je duh došao zbog te igre, važno je da ostaneš miran. Okej, okay, stani. Pokušaj da zatvoriš to duhovno otvaranje, tako što ćeš reći glasno, zatvaram vrata. Okej, okay. Ako ste igrali Charlie-a, ljudi, i ako ste probali ovo, treba da kažete glasno, zatvaram vrata. Obavezno posle igre da to uradite, jer duh će vam ostati u kući. Idemo zajedno, 3, 4, sad. Zatvaram vrata! Zašto sam čuo neko škripanje? Ljudi, sad mi već nije dobro. Ne, sad mi već nije dobro. Šta sam ja uradio? Šta sam ja uradio? Zato što sam uzeo da snimam ovaj ukleti video? Da li moji gledaoci smeju da igraju Charlie Charlie igricu? Igranje Charlie Charlie može biti zabavno, ali treba biti oprezan. Ova igra je povezana sa prizivanjem duhova. Okej, okay. Radite šta hoćete, ja sam vam rekao, opasno je, prizivate duhove, tako je bolje nemojte. Uradio sam još jedan izazov sa liste, ovo je bio najstrašniji do sad, jer sam saznao sve što nisam hteo da saznam. Poslednja stvar na listi je ubedljivo najstrašnija do sad i ne znam da li ovo smijem da uradim. Ljudi, u pitanju je Ghost Box aplikacija. Vaš telefon se pretvori u prijemnik signala i kao što vidite ovde, možete da izvučete zvuk od duhova u vašoj kući, čudnih radio stanica i svih signala koje su trenutno oko vas. To inače ne biste drugačije mogli da čujete, pa čak ni na radiju. Sad imate pravi radio i ne biste to čuli. Pazite ovako, kada uključite aplikaciju, on će sad da krene da učitava nešto. Kao što vidite, učitava mi na ekranu četiri stvari. Traži tačne frekvencije i radijske stanice i čudne signale koji su oko mene. Ima četiri stvari koje treba da učita i kada to uspe, ja ću moći da pustim bilo koju stvar. To su bukvalno signali koji se ovde čuju, ali vaše uši to ne mogu da čuju bez ove aplikacije. Za naučnike to se zove MF radio. Ne znam šta to znači. Molim, treba se plati! Pa nemam ja da platim. Start free session. Ovo je prva stvar koja se čuje. Šta? Gdje ste čuli? Naježio sam se ceo. Ljudi, ja sam se ceo naježio. Čujem neke glasove. Ali? Šta? Ljudi, ja ne smijem ovo. Naježio sam se i ruke i noge. Čuo sam neko kako govori. I nešto, ne mogu da nastavim ovo, ljudi, nema šanse. Zašto sam ovo uzao da snijem kad sam sam u kući? Uspeo sam da uradim svih šest najgore stvari koje vi ne smete da pokušavate. Ako želite nastavak i drugi deo, sada svi izuništavajte like za nastavak. I ako bude 40.000 lajkova, samo onda ću snimiti nastavak jer inače ne smijem. Kliknite ovaj video gore.